Sad će sve isto, sad ćemo ga okrenuti tamo što su prema zidu. S ove Dobro. strane, budite. 3, 2, 1. Nemoj zaboraviti to. Sačka se ulaži malo. Hoću. Trebate ići unutra dok ono, fakat niste... Bilo već je. Odšao sam. Sad sam ja iskoristio. Kako to dođe? Ajde moja ura. Ulazim. Ima torbova, kogod ulazi ima dosta torbova. Za 7 sekundi ide so. Za swipe. Ja ću. Nemoj stajat mi šune ispred. Aj, neko će cool down. Ulazim unutra, moram ići pun sam. Baka. Moram i ja. Ima torbova, jedan može odmah izaći. Ja sam čist, idem ja van. Uzmi ga, neko da dole odmah. Dobro. Idem van. Ima torbova ovdje. Brzo, kupi i bježi. Podigni ga, nemamo šta to učekati. Ima što te torbova, dosta. Pazim, drugu boss ajma. Spela ide. Ja idem unutra. Moram van na 9 sam, ajde ulazi mi šone. Pa nemoj ispred stajati. Hrci ima desa. Hrci. Pa će sad, mogu ja prvi. Lazim. Ja ću ga sad uzeti da bude so, cena. Može ja ću ući unutra. Aj sam malo prije da me ne uhvati so. Idem napolje. Idem sad. Ja sam van. Ja isto. E sad moraš ga uzeti, ja sam skoro pa pun. Možeš unutra, ja ću van. Čekaj, može, unutra sam, idi van. Stazim. Idem unutra. Idem se čistiti. Pazi. Ipo. Idem unutra. Mogu. Neko dispel blekije. Izlazim. Vani sam. Fail squall na drugog boss, ajmo. Cool down, puno orgova, ima je puno orgova, ljudi, ako neko treba da uđe neki ulaz. Uči ću ja sad. Prikraj, ide so, ide no, so da, za tabakta, šest. Ja ću ga cema uzet. Ja ulazim. Dobro, ajde kad ti vidiš, ajde. Vani sam. Pazi crni. Iskoristio health. Sam čistio. Iskoristio sam interrupt. Ja mogu unutra već. Gore, ajmo, daj me na. Unutra sam. Pazite kad izlazite, ja stvarala su na ljubiče. Opet ima 4-5 to ulazi. Možeš. Mogu ja sad, Marko. Pravite se držati range na strane, gdje je plavi mark s one strane. Tu uvijek ide boss. Poslije ovog sova. Idemo unutra. Ali se ima ostani živ. Ne, budem ja. Sopne dajci. Idem. Sav za 5. Uzmi bossa sad. Ja ću. Idem ja unutra. Unutra sam. Vani sam. E, ali jesi tu range možda u miliju? Jel neki range u miliju stoji? Ulazim. Ako stoji, radi mogu na krugu. Mogu ja odmah unutra cijema. Ušao sam. Kogod stane, tu si jebene svaki put. Slazim. Nis čije nika nina. Digni se sam. Znači, ponovo su ovi krugovi gdje ne treba duže, znači, da je treći put stvara u krugu kad izađe. Ja sam. Fail squall, drugi boss, ajmo. Nemojte jebeno stajati da se bossevi rangedi. Pun kurac krugova bude ispod nas. Unutra, moram ići. Ajde, imaš. Požuri. Odmah će on biti van, brzo.
Sema, evo te, kak mi je ovaj threat stalo na 100%? Znači, nikako range ne smije ući tu. Ne znam, pa i meni je isto smo. To ti je tako, naravno. Gdje se sav, pazi. Ja sam ga uzeo, vidi se ti ovdje unutra. Idem ja unutra. Digni Belkira kad ti imamo red za 5 sekund. Unutra sam. Unutra. Tu bježi van, imaš to tako. Sad ga uzmi, odmah dodam ja. Ja sam tu, unutra, nisam morao izlaziti, tako da. Idem van. Idem se čistiti. Ajde, stojite. Evo, boss me lupe po mu mati. Da, zato što govorim, stojite na onoj strani, kad ide tu, dok se vrti. Pa tu me izbaci vun ovaj. Izlazim. Felskval, drugi boss, ajmo. Moram unutra. Pre, imamo samo fokus. Ajde, ja ću morat... No, ja još imam, stojite. Vani. One self za 5-20. Idite van da mogu bat bubble da skinim. Uzao sam ga. Idem na polje. Sve ću moći sljedeći. Unutra sam. Od meni znaš kad... Idu odmah na polje, zašto je man tako? Idem van. Hajde još malo fokusa i to je to. Interruptam. Uzmi ga. Ja sam, idi sam. Idem se čistiti. Pomoć, interrupt, interrupt. Pazi quills, ovi, šilci. Evo vam ovi sad, koliko još. Hellsclaw, Hellsclaw, drugi boss. Ne mogu. Mislim, sad nemojte nula, samo ubijte ga ako niste puni, gotovo. Moram ući pun se. Ima umaža onih ući. Ima dovoljno. Dobro, gotovo je. Mogu interruptat se. Metro. It's dead. Bravo. Bravo, ljudi. Jebem. Opa, 5 DPS, jel to dobro kaže ovo? Če jebote, hoće taj bonus da proradi. 5 samo. Čekaj, meni sad jebe ovaj monstro KSK. To je taj. Jel to taj? To je taj. 935, Clot Face, jel. To je neki loš pants. E sad idemo. All in. I heal fast, sto. Čekaj, moguće nisam dobio ni I heal fast, sto. Znači... Koliko imaš i ovo? Koliki ti je ovaj? Pa sve imamo 140, tako da... Ma koji ima relik jeboga, bog. 140. Uhaj.